Bomba eksplodira čokoladom. Cool! Oho. Prvo ti. Nema problema. Wow, kakva slatka maca. Dođi ovde. Čekajte. Ovo ne od čokolade. Blago meni. Ostani. A šta onda ti imaš, Elis? Sad ću da vidim. O, kako je slatka. Ovo je prava maca. Cool. Kako je lepa. Već te volim. Joj, blago tebi. Daj mi da je pomazim. Kako da ne? Skloni ruke od moje mačke. Jel tako? U redu. Čokolada je svakako bolja. Sad ću je pojesti. Šta radiš? Ne jedi je pred mojom macom. Ne gledaj ovu ludu tetu. Ne smeš to vidjeti. O, da? Kako slatko. Hej, bebo, gde ideš? Stani. U pomoć! Neću više, dobro, ostavi me na miru. Ojoj. O, čokoladna maca je sada moje. U pomoć! Ne želim umreti. Posljednji komad. Njam. Kako si, slatkišu? Mislim da je dosta. Ne brini, ja te nikad neću pojesti. Kakva maca? A nisam znala da može tako. Ne gledaj me. Wow, to je ruka gvozdenog čoveka. Neverovatno. O, ovo je moja veličina. Hej, Britney, pogledaj šta imam. Da li si vidjela šta mogu? Wow, kakva snaga, jel ti se sviđa? Hej, skloni se od mene. Kako da zaustavim to? Izvini, nisam namerno. Da li je to čokolada na mojoj gvozdenoj ruci? Cool. Dobila sam gvozdenu ruku od čokolade. Super. Ovdje su i bombone. Cool. A blago meni. Pazite se, ispred vas je gvozdena dama. Ne šalim se. U redu, vrijeme da skinem gvozdenu ruku. O ne, šta se dešava? U pomoć! Jao, koliko sam visoko. Ovdje smo samo ti i ja, draga. O Bože. Jao, kako da skinem ovu ruku? To je gvozdeni monstrum. Ups. To je prelepo. Oduševljena sam. Što? To je bilo moćno. Zdravo, Eli. Jesi li dobro? Ova ruka je neka kletva. Wow, novi pokloni. Je li ovo fen? Da li uopšte radi? Sumnjivo. Osjećam čokoladu. Da, bila sam u pravu. Imam čokoladu. Wow, super. A šta ja imam? Ovdje ne miriše na čokoladu. Izgleda da sam dobila običan fen. Oho, kakva jaka hladna struja vazduha. Moram ga odmah isključiti. Bolje ne koristiti ovaj fen. Kakvu smiješnu frizuru imaš. Uzalud mi se smiješ, drugarice. A kako ti se sviđa vrući režim, a? O ne, moja čokolada. Britney, dosta. Isključi fen. U redu. Ti si zaista smiješna. O ne, sva sam prljava. Tako ti treba. Daj to ovamo. Treba mi hladan režim. Kakvo olakšanje. Sad će se čokolada stegnuti i sve će biti u redu. Oho, sjajna ideja. Gledaj, kako ti se sviđa moj čokoladni sladoled. To nije fair. Od ovog fena nema nikakve koristi. Wow,
Šta misliš, šta je tamo? Hajde da vidimo šta si ti dobila. Šta? Truli kukuruz? Ovo je čokolada. Prelepa je. Elis tako ukusno jede, hoću ja. A šta sam ja dobila? To je običan kukuruz. Pa nije loše. Sad ću probati. Ne sviđa mi se baš. A šta da smislim? Znam. Moram staviti kukuruz u mikrotalasnu i napraviti kokice. Uključujem i čekam. Oho! Nadam se da se mikrotalasna neće razneti kao bomba. Dobro je, a valjda su spremne. Wow! Neverovatno! Toliko kokice ima ovdje. Genijalno! Imam celu veliku kantu. Tog mi je dovoljno. Sad ću se sigurno najasti. Dobro, ja imam ideju. Treba da stavim štapić u klip. I malo ga ispržiti. Oho, cool! Idemo. O da, kakva lepota. Napunit ću kalupe čokoladom i napraviti nešto ukusno. Tako je. Šta si smislila, Elis? To izgleda čudno. Ma nemaš ti pojma, bit će prelepo. Sada samo ostaje da upotrebim moj sprej za zamrzavanje. O da, fantastično. Napravila sam divne čokoladne kuglice. O da. Sad ću da probam. To je prelepo. Sad ću ih sipati u kantu i uživati. Eto, napravila sam maltizer s bombone. O, to je cool ideja. Daj mi da probam. A ti probaj moje kokice. O, hvala Britney. Opa, nova hrana. Ti si prva. Kako hoćeš. Jao, ovo je kaktus. Tako velike bodlje, ali nisu oštre. Shvatila sam. Napravljen je od čokolade. Super. Ovo je jako ukusno. Čekaj, pošto ja imam čokoladni kaktus, znači ti imaš pravi? Šta? Ne, molim te, samo ne to. Hajde. Dobro, sad ću. O ne, u pravu si. Juj, kako boli. Bolje su prave. O, pala mi je na pamet genijalna ideja. Samo moram staviti rukavicu. Tada bolje neće biti problem, a od kaktusa ću iscediti sok. Eto, oštra kora mi više ne treba. O ne, u pomoć, moja ruka je puna bodlji, ovo jako boli. Juj. Juj. Izvini, Eli, htjela sam da pomognem. O, a ja sam smislila kako ukrasiti moju čokoladnu verziju. Koristit ću čokoladni sirup i marshmallow. Brzo ću to ja. Pogledajte kako lepo. Jedva čekam da probam to. A meni je ostalo samo da popijem sok. Jao, izgleda loše. Dobro, živeli Britney. Živeli? Prijatno nam. Meni se veoma sviđa. I meni? Da. U stvari, ne, to je užasno. Uj. Jadna Elis. Jao, ponašate se kao deca. Pogledajte koga morate nacrtati. Znam da je sladak, a vidim da želite da pobedite. Sad ću vam otežati zadatak. Eto vam. O, sviđa mi se. Tako male rukice. Dakle, vreme da krenete. Hajde. Super. Još nikad nisam crtao tako.
Treba pažljivo uzeti četkicu. Ovako. A sada malo crne boje za obris i brkove. Tako je. Nije loše. Još malo. Jo, izvini, Andy. Ma daj, to je samo boja. Hej, ne guraj se. Hej, sad ću ti vratiti. Misliš da te neću istući svojim malim rukicama? Grešiš. Stvarno ste kao deca? Jao, nikako ne mogu da uzmem četkicu. Šta da radim? O, ideja. Za male ruke treba mala četkica. Tako je bolje. Konačno sam je uzeo zubima. Sad ću uzeti u ruke. O ne, dosadilo mi je to. Čekajte. Imam ideju. Crtat ću rukama, a ne četkicama. Sipam boju i treba je samo razmazati. O da, ja sam genije. Genije? Šta to crta? To je prava savremena umetnost. O, deco, vreme isteklo. Pokažite mi šta ste nacrtali. Jess. Pa ne znam, to je slabo. A šta je kod tebe, Andy? Ništa nije jasno. I to je loše. Lucy, ostalo si samo ti. Kakva je to tačka? Čekajte. O, to je vrlo mali crtež. Odlično. Stvarno mi se sviđa. Pobedila si. Žao mi je, mače. Moramo da se oprostimo. Uzmi svoju nagradu. Jupi, pobedila sam. O, kako si slatka. Neću nikome dati da se igra s tobom. Znači nećeš? Imam nešto za tvoju macu. Ha, sad se ona igra sa nama. Gledaj kako joj se sviđa. Ilda? Joj, kako si slatka. Eto ti, Lucy. Sad je to moj ljubimac. Tako ti treba. To nije fair. Dakle, šta to imam u džepu? Žvaka. Ukusna je. Gledajte kakav balon mogu naduvati. A ovo je cijeli aparat sa žvakama. Vreme je krenulo. Probajte da ga nacrtate. Wow, čitav aparat, jeste vidjeli? Biće moj. Idemo. Daću sve od sebe. Čime da vas iznenadim ovog puta? Ideja. Uzet ću svoju gumicu i povezat ću svi ovi markeri zajedno. Da, sad imam jedan veliki marker. O da, odlično mi ide. Žvake sam nacrtala, ostalo je da nacrtam aparat, zato će mi biti dovoljan jedan marker. O da, ja sam genije. Ne znam odakle da počnem. Oho, kakav dobar crtež ima Andy. Jako se trudi. Šta gledaš? Još nisi ništa nacrtala. Hajde, kreni. A znaš šta? Sad ću te opametiti. Imam parfem u torbici. On će mi pomoći. Kakav prijatan miris. Ali bit će neprijatno ako ga poprskam na nečiji crtež. Ups, slučajno sam uradila to. Šta radiš? Moj crtež, sve si pokvarila. O ne, samo ne to. Sad imam veliku rupu na papiru. Gotova si, onda nećeš niti imati dobar crtež. Eto ti. Pa dobro, znam što da radim sa tim. Samo ću ovdje malo popraviti i to je to. A gledaj, sad je to dečko sa žvakom. Ha, izgleda super. Deco, završavajte. Pokažite mi šta ste nacrtali. Hej, stavite ruke na sto. Jess, ti si prva. To nije loše.
ali nema nikakve veze s aparatom. Andy, kakav užas. Zar te nije sramota da mi pokazuješ to? A pogledajte moj crtež. O, ovo je već mnogo dobro. Bar neko se trudio. Pobedila si, Lucy. Hej, sve je pošteno, nemojte se ljutiti. Aparat je tvoj, čestitam. Jao, kako mnogo žvaka. Ali nema para. Šta da radim? Stvarno? Ja imam puno siće kod sebe. Daj meni taj aparat. Sad ću dobiti žvajkice. Gledaj kako se to radi. Izvoli, jedi aparatu. Oho, nisam mislio da će dobiti toliko. Super. Sad ću naduvati balon. Pazite se, bit će velik. Jedeš moju žvaku? Eto ti. Šta si uradila? Sad je sva žvaka na meni. Kako da je skinem sad? To je baš smešno. Hej, gledajte kako mogu. Imam brkove od olovke. Jel super izgledam? Jao, ko je to? Liči na pravog superheroja. Može da leti, zamislite. Ćao svima, da li želite sebi takav ogrtač? Vidim da vam se jako dopao. Onda možete početi da ga crtate. Požurite, nemate mnogo vremena. Hajde, deco. Baš bih voljela da letim. To je moja davnja mašta. Obožavam slobodu i nebo. Hej, Jess, o čemu razmišljaš? Kreni da crtaš, hajde. Da. Ja crtam dvema rukama i olovkama. O ne. Obe su se slomili, šta da radim? Okej, ne smemo dostati. Imam još olovaka. Crtat ću njima. Da, odlično mi ide. Hej, nemojte se smijati. Ma nemaš ti pojma. Samo da znate da niko neće nacrtati Supermana bolje od mene. Ja sam njegov glavni obožavalac. Isti su. Imam talent, zar ne? Ideja. Uzet ću svoju sliku. Pažljivo ću iseći lice. Gledajte kako sam mali. A sad ću zalepiti svoje lice ovdje. O da, tako je mnogo bolje. Hej, devojke, da li ste znali da sam ja zapravo Superman? Hej, šta vam je? Ja ću prvo nacrtati znak Supermana. To je najvažnije. O ne, nema mnogo vremena. Moram se ubrzati. Noge, ruke. Pa da, dovoljno. A nisam loša, mislim da mogu pobediti. Deco, nemate više vremena. Pokažite šta ste nacrtali. Što već? Lucy, razočarala si me. To izgleda grozno. A šta Andy ima? O, baš lepo i veoma kreativno. Da vidimo šta je kod Jess. Crtež je dobar, ali boje su pogrešne. Ne znam šta da vam kažem. Šalim se, naravno da znam. Andy je pobedio. To, ogrtač je moj. Sad ću ga obući. Joj, kako je lep. Sad ću ga probati. Odlično, kao da je sašiven za mene. Ćao svima, odlazim. Wow! Kakva moć, joj. Padam. O, da, drugi let će biti bolji. Ovo je nova runda. Hej, prestani. Deco, da li želite da vidite šta je ispod poklopca? Tamo je. Torta. Zamislite, cela torta. Siguran sam da je jako ukusna. Sad ću je probati.
Njam, njam. Hej! Joj, boli me. Pa dobro, neću jesti. Vaše vreme je krenulo. Počnite da crtate. Obožavam torte. Ali, odakle da počnem? Tačno, prvo mi treba plava boja. To je nekako dosadno. O, znam, imam male pečate sa sirenama. To je baš ono što bi trebao za moju torticu. Da, učinit ću ih većim. Tako mi se sviđaju. A, treba još i još. O, kako je cool. Šta ona izmišlja? Dobro, ne zanima me. Počet ću i ja da crtam. Ovaj put moram pobediti. Izgleda previše bledo. Dobro, što imam šljokice? Da, tako je mnogo lepše. Pogledajte. A šta Andy radi? Oho, kad je naučio tako lepo da crta? Moj crtež izgleda ružno u poređenju sa njegovim. Moram nešto smisliti. Znam. Sad ću oduvati sve šljokice na njega. Da, spremna sam. Odlično, sad će da kine. O ne, moj crtež. Što si tako bezobrazna? Misliš da je to smiješno? Dosta, završavajte. Nemate više vremena. Želim da vidim vaše crteže. Oho, Jess. Kako si jaj, super, sviđa mi se. Andy, a šta ti imaš? Ma daj, što se stidiš? Jesi to prosao boju na svoj crtež? To ne valja. Sram te bilo. Idemo dalje. Lucy, jesi li sa nama? Eto, gledajte. Pa, mislim da si malo preterala sa sirenama i hobotnicama. Moram razmisliti. Dakle, pobedila je Jess, čestitam ti. Jupi, cela torta je moja. Da, čestitam. Sad ću ti je dati, izvoli. Wow. Sad ću je probati. Čak su i ukrasi jako ukusni. Blago meni. Oduševljena sam. Nisam još završio s tobom. Mislim da trebaš malo bolje probati tortu. Ups. A vidi kako je smiješna kad je besna. Sad će nešto biti. Šta sam ti uradila? Andy, ti si kriv za sve. Iznervirao si me. Sad ćemo te naučiti pameti. Eto ti. Jesi zadovoljan, a? Jao, šta je to bilo? Sviđa mi se.